Kada su infrastrukturni poslovi u pitanju, nedavno je završena zamena krova na muzeju kuće Malog Riste i to je zaista bila jedna ozbiljna rekonstrukcija na koju se dugo čekalo i bila je zaista neophodna. Šta vas čeka u narednom periodu? Hoćete li nešto renovirati? A koliko se sećam, govorili smo već o tome da će se i objekat pored kuće Malog Riste srediti. Objekat koji je tu do nas na par metara, to je pomoćna zgrada. Ona nije zaštićeno kulturno dobro kao kuća Malog Riste, ali je svakako značajna. Na zadnjem snimanju filma Zone 2, to je bio glavni objekat za snimanje u muzeju i uopšte u filmu. I objekat je bio u veoma lošem stanju. Bio je planiran da se renovira pre svega krov prošle godine, ali zbog produžetka rokova na rekonstrukciji krova na kući Malog Riste, odloženo je za ovu godinu i to je tokom maja i početkom juna meseca završeno. Tako da smo obezbedili od daljeg propadanja taj objekat. Zidovi su isto bili u lošem stanju, sad se radi sa unutrašnje strane polako, pa koliko stignemo i koliko imamo sredstava, ali je objekat zaštićen od daljeg propadanja. Gotov je i projekat za izgradnju kancelarija u samom dvorištu. Projekat je radio Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša, regionalni zavod. Nažalost, mi ove godine nismo prošli preko konkursa Gradovi u fokusu gde smo konkurisali, ali imamo neko obećanje da ćemo sledeće godine biti u budžetu i da će ti radovi biti završeni sledeće godine. Vrednost tog projekta je negde oko 14 miliona dinara, tako i izgradnjem tih kancelarija da trajno bi se rešio problem kancelarije u muzeju, gde bi bile ispražnjene i bile dostupne posetiocima kao izložbena postavka u samoj zgradi. Tako da, što se tiče tih infrastrukturnih, kažem, nešto većinu stvari gledamo da zaštitimo, da održimo u dobrom stanju i su sve zgrade preko 100 godina stare, tako da treba dosta održavanja, a probat ćemo i da uradimo nešto novo kako bi ovi stari objekti bili oslobođeni od te upotrebe.